Halo, dobar dan. Naručio sam na internetu vaš noćni stočić. Ali, nažalost, ne odgovara mi, mislim, ima 600.000 šrafova. I sad samo sam te da vidim da li mogu da ga zamenim za neki jednostavniji model ili neki drugi. U redu. Recite mi koji model je u pitanju. Aha, evo, samo sekunda. Mislim da je... U pitanju Farg Klart. Da li ste sigurni da nije slučajno fakla? Pa ne, ne, evo, gledam, piše F-A-R-G-K-L-A-R-T. Mislim, sad to nije isto što ste vi rekli? Ne. U tom cenovnom rangu možemo da vam ponudimo sledeće modele. Good morning. Rent ist at the Kladen. I plup. Ja sam gledao na internetu, tu na sajtu, ima jedan model sa... Verovatno... Lepi Fendi tip. Nažalost, nemamo taj model, nešto slično tome bi bilo sjasklet. A ne, nije to ime, nije to ime. Men? Molim? Men? Molim? Model se zove Mlm. A ne, nije sigurno, nije sigurno to. Smastit? Mislim da je bilo nešto na slovo P kao Prütmirk ili Püt. To je od prošle sezone. Sada ga je zamenio Gpüner. A dobro. Mneri? Ništa. Ništa onda snaći. Üpnik. Ne. Negak. Eto, hvala vas. Gpütevendit. Dobro, hvala sad stvarno, okej, okay, u redu je. Hvala vam, prijatno. Doviđenja.